hotelu Jaclavija održana je 17. aprila 2013. godine konferencija o bezbednosti u ugostiteljskim objektima na temu Visoki standardi bezbednosti – zaštitni znak kvaliteta. Poruka, inače prve ovakve konferencije o bezbednosti u ugostiteljskim objektima, bila je bezbednost je posao svih nas. Konferenciju, koja je okupila više od 100 učesnika, organizovali su redakcija časopisa za savremeno hotelijerstvo i turizam, Turistički svet i agencija specijalizovana za poslove bezbednostnog menadžmenta Alansa Engineering, u stručnu podršku Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije i Sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije, Uprave za bezbednost i zdravlje na radu, Ministarstva rada i socijalne politike i Ministarstva finansija i privrede. Konferenciju je otvorio državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije Miodrag Miljković. Tragedija koja se pre godinu dana dogodila u klubu Kontrast svakako da je uticala da se mnoge stvari promene i da ova oblast bude malo bolje uređena i da se mnogo više radi na tome da do takvih tragedija ne dođe. Sa ovakvom konstatacijom složio se i profesor dr. Slobodan Unković sa Singidunum univerziteta, koji je u uvodnom izlaganju istakao da je u svetu sve više turista, pa samim tim raste i potreba za većom brigom i bezbednosti više od milijardu putnika. Ova konferencija koja je posvećena pre svega bezbednosti objekata u kojima se pružaju usluge, mislim da ima veliki značaj i prisustvo i državnog sekretara u ministarstvu unutrašnjih poslova gospodina Miljkovića, prisustvo pomoćnika ministra koji je zadužen jednu vrlo važnu od gospodina Marića i svih ostalih, pokazuje da i naša vlada je vrlo zainteresovana za ovu oblast i mislim da ono što se dogodilo, nažalost, u nekim slučajima, posebno u Novom Sadu, kada su mladi ljudi izgubili živote, pokazuje koliko je bitna zakonska regulativa, koliko je bitna preventiva i koliko je bitno da svi koji su zaposleni u tim objektima budu osposobljeni da reaguju da bi se zaštitili životi jasno korisnika usluga. Načelnik sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, Predrag Marić, ukazao je na određene nedostatke postojećih zakonskih rešenja i predočio šta izmene zakona donose. Današnja tema konferencije za nas u sektoru za vanredne situacije je veoma značajna. Već skoro godinu dana traju aktivnosti nakon tragedije u Kontrastu da se određene zakonske odredbe, zakona pre svega o zaštiti od požara, ali i zakona o turizmu i zakona o javnim službama izmene, da uvedemo neka drugačija, nova, strožija pravila za registrovanje ugostiteljskih objekata, a sa aspekta zaštite od požara kako se ove tragedije u Srbiji nikad ne bi ponovili. Suština se svodi na to da je ideja da se nikada više u Srbiji ne možete registrovati za određenu delatnost, a tek onda pribavljati i ispunjavati uslove sa aspekta zaštite od požara. Već to mora biti uslov prilikom registracije te delatnosti. Znači, morate imati projekte, projektnu dokumentaciju sa aspekta zaštite od požara, morate imati izvršen tehnički prijem objekta, pa tek onda uraditi registraciju. I to je ono što je bila manjkavost proteklih godina i duboko sam ubeđen da je to dovelo do tragedije u Kontrastu i na nekim drugim mestima gde su mladi ljudi gubili živote. Nakon tragedije u novosadskom Kontrastu, otac nastradale novinarke Delta televizije Branko Miladinović preuzeo je inicijativu za izmenu i dopunu zakona o zaštiti od požara, predloživši Tamarin zakon o zaštiti dece, omladine, novinara i radnika medija. Ja se nadam da će implementacija svih iskustava okolnih zemalja učiniti da se stepen bezbednosti podigne na viši nivo, da ne bude žrtava više, a požara, poplava i zemljotrsa će biti. A obavezno osiguranje imovine će učiniti to da država uštedi stotine miliona evra na tom osnovu i da usmeri ta sredstva, da li će u zdravstvo, da li će u neke druge segmente. To je sad zavisi od vlade Republike Srbije. Mi očekujemo vrlo brzo ulazak u proceduru i donošenje zakona. Naročito mi je drag zakon za novinare koji pokrenuli smo proceduru za verifikovanje staža sa uvećanim trajanjem na godišnjem nivou. Ja se nadam da će ove godine sve biti završeno. Ugostiteljski objekti su treća kategorija ugroženih objekata kada je reč o požarima, a mali broj inspektora u Srbiji ne može da garantuje redovnu kontrolu. Pri tom, kako je istakao Stojan Arizanović, pomoćnik ministra u sektoru turističke inspekcije u Ministarstvu finansija i privrede, postoji i negativan sukob nadležnosti između organa koji vrše kontrolu. Za donošenje krovnog zakona o inspekcijama
postoji predlog objedinjavanja svih inspekcija u jedan državni organ, kako god se to zvalo, ili da se do toga napravi telo za koordinaciju inspekcijskih organa. To je globalno, ali smatram da u delu zaštite od požara, odnosno pre svega u delu bezbednosti u ugostiteljskim objektima, temelje zaštite od požara, treba napraviti jedno koordinacijno telo svih relevantnih inspekcijskih organa koje bi bilo dnevno operativno. Normalno svuda i uvek se spominje preventiva. Preventiva svih odgovornih na svim nivoima svakoga dana. S obzirom na to da u Srbiji posluje više od 20.000 ugostiteljskih objekata koji nije izvodljivo redovno kontrolisati, deviza "ja brinem o svojim zaposlenima da bi oni brinuli o gostima" mora da bude obavezujuća za vlasnike lokala. Međutim, prema rečima Vere Božić-Trefalt, direktorke Uprave za bezbednost i zdravlje na radu Ministarstva rada i socijalne politike, bezbednost je, nažalost, na margini kulture rada. Suština zapravo bezbednosti i zdravlje na radu, naravno, kao i kad je u pitanju druga vrsta zaštite, odnosno bezbednosti, protipožarna zaštita, vanredne situacije, sve zapravo stvar u preventivnim merama, odnosno u toj svesti poslodavčevoj da mora da odvoji deo, da kažem, svojih investicija i za bezbednost i zdravlje na radu i da ne smatra, naravno, da je to trošak. Odnosno, da je stvar u kulturi rada, odnosno u kulturi poslovanja. Učesnici konferencije o bezbednosti imali su ekskluzivnu priliku da čuju predavanje koje na temu bezbednosti u hotelijerstvu održao u Evropskom parlamentu profesor dr. Milovan Vidaković, predsednik Društva inženjera i tehničara za upravljanje rizicima, jedan od vodećih eksperata za zaštitu od požara u našoj zemlji. Na pitanje kako sprečiti nastanak vanrednih situacija, odgovor je bio vrlo kratak i sažet. Naukom, samo znanjem. Samo znanjem, nikad pa sično, ta edukacija je vrlo niska, pogotovo tih ljudi koji rade u tome, znači samo znanje i kad imate znanje i kad imate propise, stvar je rešena. O korporativnoj bezbednosti govorio je docent dr. Goran Mandić sa Beogradskog fakulteta bezbednosti, koji je istakao da požari nisu jedini problem u ugostiteljskim objektima, te je neophodno da hoteli imaju menadžera bezbednosti, koji će se zajedno sa svim zaposlenima starati za bezbednost objekta. Ako samo policija ili bezbednostne službe se bave problemom bezbednosti bez saradnje sa građanima, ako se građani ne uključe, ništa ne može se uraditi. Isto tako u svakom pravnom subjektu pa i u hotelu. Jednostavno svim je neophodno da budu uključeni od najvišeg nivoa menadžmenta preko onog neposrednog izvršioca koji faktički obavlja ili kontakt sa klijentom ili radi u kuhinji, sasvim je sporedno. Prisutni su iz prve ruke čuli i priču o stradanju hotela Grand na Koponiku od Gorana Stefanovića, direktora hotela, ali i savete kako da se zaštite od požara i eksplozija u kuhinjama u sklopu ugostiteljskih objekata, od suorganizatora, specijaliste Saše Kuzmanovića, direktora Alansa Inženjeringa. O bezbednosti zaposlenih na poslovima pripreme hrane u hotelu govorio je dr. Radenko Rajić, profesor na Visokoj inženjerskoj školi Tehnikum Taurunum iz Zemuna. U Srbiji trenutno ima 7 akvaparkova, pa se kao važno pitanje nameće bezbednost u njima, o čemu je govorila Vesna Vlatković, marketing i PR menadžer A hotela. Kada su u pitanju akvaparkovi, ja smatram da je to preduslov, da bi uopšte to bila sigurna zabava, sigurnost i bezbednost posetilaca na prvom mestu. Ni malo lak zadatak, ali podrazumeva da pre nego što uopšte se upustite u priču koja zove akvapark, morate biti svesni da će se svi drugi zabavljati, sem investitora i onih koji su odgovorni za tu zabavu. Ali moramo biti svesni da je to prosto mesto gde se zabava podrazumeva. Ali da i posetioci moraju biti svesni da se i od njih očekuje da se ponašaju u skladu sa pravilima koje su u cilju njihove sigurnosti i bezbednosti. O unutrašnjoj bezbednosti u hotelima govorio je Rade Samčević, vlasnik konsulting agencije HT, i Dušan Radovanović, vlasnik agencije VIP Security, kao i drugi kompetentni ljudi poput Mirka Gavrilovića, menadžera za sertifikaciju kompanije SGS, najveće svetske organizacije za kontrolu, ispitivanje, monitoring i sertifikaciju SGS. Na posledku ove konferencije pokrenuti su predlozi koje će, nadamo se, inicirati ozbiljne promjene u oblasti bezbednosti, pre svega u hotelskim objektima.
Poruka ove konferencije je da se nikada ne desi ono što se desilo u Kontrastu, u hotelu Grand, u hotelu Putnik u Novom Sadu i u mnogim drugim hotelima i ugostiteljskim objektima. Dakle, ovo je ogromna tema. Mi smo sada na ovoj konferenciji samo načeli temu koju ćemo čitave godine, ja se nadam, uz pomoć ministarstava koja su stala uz nas i uz pomoć kompanija koje se ozbiljno bave tim poslom, znači poslom bezbednosti na bilo koji način, kroz proizvode, usluge ili kroz sisteme, kroz obrazovanje, znači da će nam se pridružiti i da će evo turistički svet pokrenuti nešto, makar u smislu da se više čuje, jer o ovim problemima naravno, jer mislim da je na nama ne samo da izveštavamo o događajima, nego i da doprinosimo da se ružni događaji ne dese i naravno da ne skupljamo poene na lošim događajima, na katastrofama, nego da naš osnovni zadatak bude i pre svega da podižemo društvenu svest ljudi i da popravljamo zajedno sa njim, sa ovim našim hotelijerima, taj turistički imidž zemlje, odnosno da doprinesemo da on bude bolji i drugačiji.